супруг. Която трябва части, мога шла да нарадиш. Kad kaže imalo je gori stvari konkretnih, pa slobodno iznesi koji gori stvari. Suze malo ovu glavu. Sad više ja proplakao u toj razini gore. Lečite. Stvarno ti pukne film i svega ti dosta. Pukne tako pred njom, bez veze nešto i onda ti kaže da su to... Ne znam da me cimera, da te negde više zna. Samo kažem se, ja nad njim nećeš imati, jer kod mene samo ja nećeš pravi. A i kod mene isto. Ja se nadam.